Dobrodošli u bakinu kuhinju. Danas spremamo fokaču na bakin način. Kako to baka sprema? Pogledajte ovaj video do kraja, družite se sa nama i naučite. Da vidim ja koliko je tu veliko.
Baš sam se nešto zamorila, ovo je već drugi recept koji radim, pa... Ovo nije bilo teško, ovo je zaista bilo lagano. Najlakša pogača koja se može napraviti, to je pogača fokača. Znači, vidjeli ste kako je pravim. Nisam ništa htjela da pričam, samo sam pokazivala, zato što nije bilo nekih namirnica koje bi trebalo pričati. Ovo mi je toliko lepo da ja vama ne mogu da opišem kako je lepo testo, pogledajte. Karica. Testo se peče na 220 stepeni, 30 minuta. Ne znam kakav im je šporet. Moj na ventilatoru, kad bi mogla samo da ga ugasim, probi mi uši. Nikako ne može. Obavezno ide maslinovo ulje. Kupite jednu flašu i tako kad vam treba za neki recept. Stavite. Ja imam ovo, možete kupiti ovo dijamantova. Vidite da, ono nije mnogo skupo, a može da posluži. Fantastično je. Duše moje drage. Vrh. I sad, ovo što sam stavila, ovo je ovo salamica. To je, zove se fruštuk, ali ljuta. I ovo bele ruka. Ne znam se šta je lepše. Ne znam šta pri da vam kažem. Znači, zapamtite. Ja ću zapisati u receptu. Tu vam treba oko 100 grama. Znači, tog fruštuka. Ali ljutova. Vidjeli ste, trebala sam bijelog luka, rozmarina obavezno. Vrlo malo sira. Kiseli krastavčića. Nasjeckajte i krupne soli. Da, i malo kima. Ljudi moji, kako je ovo dobro. Ovo da se najedeš i ništa ne treba. Sad zovem moju komšinicu, ćemo da zbrišemo pola. Pola ću ostaviti u kesu. To je moj predlog da napravite jednu dobru pola. Ljubimo vas i volimo odavde do neba, do zvezda i do našega Boga. Hvala ti Bože za ovu divnu pogaču. Daj nam samo zdravlja, da budemo sutra zdravi. Tebi se Bože molim. Čujemo se ujutru sa mojim receptom, dotle se prijavljujte, pišite, prijava ne košta ništa, prijavite se na kanal. Družite se, nemojte samo pogledati i otići, nije u redu. Hvala za današnje druženje. Sigurna sam da se radujete i da ćete ovo što pre napraviti. Fantazija, ali fantazija.